moje ime je Srđan Lukić, student sam 3. godine Fakulteta za kompjuterske nauke i 2 puta sam bio na programu. Bio sam u mestu koje se zove Destin, država Florida. To mesto se nalazi na samom severu Floride, granica sa Alabamom, Mississippijem, Južnom Karolinom. Zaista je odvučeno malo od Floride i nema to neko non-stop vruće i suvo vreme, ima i neke kiša, do duše jako malo. Svašta nešto za vidjeti, uglavnom turističko mesto do septembra meseca je aktuelno, posle septembra ljudi polako odlaze. Pa klijentela uglavnom višeg staleža, ljudi sa dosta para i dosta bakšiša. Ostavlja sa sve zavisi naravno kako se pokažeš. Ako radiš kao server ili šta već. Moj prvi viza posao bio je u Winn-Dixiju, radio sam, to je inače supermarket, jedan od većih na Floridi, satnica je bila $10, radio sam kao kasir, a posle kao supervizor zato što sam se pokazao na programu. Otprilike 32 sata i više. Što se tiče dodatnih poslova, mesto kao mesto je raj na zemlji, što bih ja rekao, bio raznih poslova, da li u restoranu, da li negde, sada šta već koga zanima, radio sam i kao fotograf, radio sam i na raznim nekim promocijama, nekih drugih stvari, na primjer u Waffle House-u, radio sam kao candy maker, svašta, uglavnom, zaista lepo iskustvo. Na drugim poslovima, što se tiče fotografije, radilo se na procenat, a što se tiče bioskopa gde sam radio, to je bio drugi kao glavni posao, bilo je $13 po satu. Naravno da bi smatrao koliko god imam prilike išao bih. Najvrednije što se tiče programa, nikad mi nisu bile pare, na prvom mjestu uvek neko iskustvo, razmenjivanje nekih odnosa, razne kulture se upoznaju, vide, provedeš vreme, promeniš sredinu, mislim zaista lepo.